U vanrednom stanju Vojska Srbije bezuslovno sprovodi sva naređenja svog vrhovnog komandanta, nadležnih organa Vlade Republike Srbije. Mi smo preuzeli na sebe veliku odgovornost da svih 17 migrantskih kampova obezbedimo i da omogućimo da migranti koji su njima normalno žive, normalno funkcionišu, ali isto tako da lokalno stanovništvo bude apsolutno zaštićeno i kada je u pitanju eventualno širenje virusa, ali i kada je u pitanju naš svakodnevni život. Vojska Srbije sprovodi svoj zadatak, sprovodi ga zajedno sa Komesarijatom za izbeglice, sprovodi ga zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i možemo da kažemo da nema ni jednog jedinog problema. Svi zadaci se sprovode baš onako kako su naređeni, život se odvija planski organizovano. Vojska Srbije se na svakom delu naše teritorije osjeća dobro. Svi građani Srbije su veoma zadovoljni, veoma srećni kada vide predstavnike svoje vojske i Vojska Srbije, bez obzira da li je u Sjenici ili u Beogradu, na potpuno isti način obavlja sve svoje zadatke. Mi čuvamo svakodnevni život svih građana Srbije, bez obzira na njihovu veru i njihovu naciju. Građani Srbije to znaju, zato toliko i vole vojsku. Vojska Srbije je dobrodošla i u Sjenici i u Beogradu i tu nema izuzetaka.